Leki skakač. Jumper. Pa leki koncentracija do boka. Slušajte mene, to je to što ti udaraš rukama, to je staklo. Zvam. A ne znaš. Sad uzmi razne staklo, što da vam nešta ti dobro leći u sistemu. Ja sam ga već tiski da odi. Ozi, daj mi još. Čovje vodi na čuna. Staklo. Staklo. Već skidaj. Kao drži ga na oku. Evo, Jova se zaleća da kukonče. Kukonče. Ličo, staklo. Jeste, staklo. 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 Slušaj, Mirko, i dole je staklo. Dole je. Skidaj, skidaj, skidaj. Ajde, Leki. Da vidimo i to. Pazi na glavu.